Dobar dan i prvi set-up za moj podcast. Tako sam imala tako žele da pričamo ovaj podcast. Prvi ću da ga se zakačim svoje mikrofon. Hvala za naše stanare koji je zaboravila svoje mikrofon kod nas na kući posla kad je mene stavila u velika dugovanje sa internet i otišla za Rusi. Pozdrav za vas. Pijemo kafa, ali ovaj podcast ću da ga zovem. Što ćemo da zovemo ovaj podcast? Mislila sam da bude, pošto, ajde da kažemo ovako, podcast ću da se zove, znači kako ćemo da zovemo ovaj podcast? U jednu ruku sve imam znači sve imamo, a sljedeći put ću da se trudim da napravim neki meza, da pravim nešto lepo. Znači sljedeći put ću da se trudim da imam i malo grickalice, i malo sir, kobasice, kulen i sve ostale. Ali, dobar dan i dobrodošli. Ovo je 3. godine tačno od kad kurir mi je stavila na njihov, kad sam pravila kiseli kupus, tačno danas mi, može da kažemo čisto, mi krenemo na 4 godine koji su bili tu uz mene. Stvarno obožavam te, jako ste divni ljudi i podržavali ste me do sada i to vredim i cenim. Tako je. Mislim da nije samo slučajno što ovaj podcast je tako ovako počela, ali ovaj podcast si želim da bude zabavno, eye-opening, to znači otvorimo se oči, da ne imamo, ja mislim da nama stvarno samo generalno fali da svaki nađe svoje sreće, šta mu prije, ne ono šta prije neko druga, a da šta tebe prije, tačno šta tebe prije. Da li ujutro voliš da se naspavaš, da dugo bude to, it doesn't matter. To nema nikakve veze. Šta god voliš, čaša vino sa naledi papaja. Ovo stoji ovdje. Nemoj da mi pipaš vino, da slučajno nisi mi, nemoj slučajno da si mi pipala vino. Ok, fine. Znači, ok, mi ćemo da počnemo. Imam svoje velike šole kafe. Idemo ovako. Od kiseli kupus i nastavila da vas dovedi, to mi se prijela tačno mnogo i onda sam rekla, sad ću da vas pokažem moju kuhinju, sad ću da vas pokažem kako izgleda moje izgubljeni kuhinj na Balkani. Nekako hoću da vam kažem da sve je to iskreno, sve je to i istino. Moje kuhinj je pravila da volim balkanska kuhinj i zbog pesma, i zbog druženja sa ljudi koji su normalno. Pre svega muziku je najbitnija stvar u mojoj kuhinji. To je uvek bila Zdravko Čolić, Oliver i baš hvala što, ja mislim, Zdravko Čolić je mene približavala energija, Balkan, sve to i Balašević. Znači, to su može stvari gdje može da počnem da kažem, ok, ja sam bila hrabra i pravim nešto koje nikad nisam pravila before, ali nisam imala briga da li ću da ispadne dobro, ali sa vero, spadne ću dobro, šta neću da ispadne dobro, ajde. Znači, ok, 100 godine, 135 godine, ljudi. Pričaj me. Ok, fine. Znači, živjela 100 godine. Posle godine dane mi smo, u ovoj kući radimo koliko moguće, budimo se koji je bila nekada 138 godina unazad, a danas da bude alive, da bude vredno, da bude nešto prelepo, presjajno. I to je to da naša
kvalitet svega, kvalitet šta obučeš, kvalitet svega, kvalitet. U ovaj život gdje smo, znaš šta je mene mi bila velika stvar kad smo... Fascinantno. Ne da veruješ ako kažem da ovaj kuće nije bila ni jedino kese, mogu da to kažem kese, flašice od plastik nije postojala ništa koje je bila napravljeno od plastik. Znači, u tome dajem sve. Zato što smo mi sami ovaj kući sredili i sve to. I ovo je bila vinerija. Samo da vam kažem da ovaj sobe je bila vinerija. Mi smo vinerija kako sada vidite kako izgledala. Mi smo, može po 100 puta izmišljala kako ona treba da izgleda. Jer kupila flašice od piće da bi pravila svoje rakije i to je bila ove godine. Znači, tako lepe stvari, ali stvarno hoću da kažem da nisam videla ni jedno kese ili flašice od Coca-Cola ili od bilo koji je došlo iz plastike. Ja sam bila u šoku i baš poštujem što tako ljudi stari su bili toliko kvalitetno. Prirodno, šta je prirodno, to je nešto koje dolazi iz zemlja, koje je od pamet neko stara koje je koristila. Nema ništa koje je kvalitetno, ali mene kaže, ajde mi kaže sada šta je kvalitetno koje nije iz prirodno. Like, what is it? Jel postoji nešto koje može da stoji? Nisam ja neko čovjek koji ali cenim kvalitet. Kvalitet je nešto koje čovjek treba da naučiš, da Bog je nama dala kvalitetna stvar, sam nama, mi nismo to, mi želimo fake, mi želimo sve plastično. To je to. I to je to. Ja ne znam gdje taj mentality dolazi od nas. Like, kad sada kažem živim na selu u kući od blato, neko mene gleda kao da nisam human. Ali mene mi to mi naježi se mnogo, zato što ovaj kući živi 138 godine. Znači, ja sam naježila opet ustopala. Znači, ako ne možeš to da vidi quality u tome, pa nemamo ništa da pričamo, ili šta? Nemamo ništa da pričamo. To je isto kako neko vredi neki drugi stvari. Like, ok, fine. Ima 1000 kuće koji se pravi ovi dane, koji su fenomenalno, fancy, ludilo. Ajde da kažemo, slikaj zgradu, dobro, ja sam bila u Doha. Doha je nešto pravljeno when was it constructed? No, I'm talking about the city when it was built. Okay, thanks. Okay, fine. Dali posle 150 godine kako ću to da izgleda. To je, sada nije naša priča, nećemo da živimo do tada. Ajdemo da dok sada živimo, pričat ćemo o stvari koji sada postoji posle 100 godine. Kao stara kućice u Afrika gdje god idemo. Kod nas u Afrika pravimo kući od slama, zemlja, drvo. Samo kažem ovo zato što neki materials za pravljenje kao kuće i sve to nisu od prirodno material. Kao naprilike toliko ne znam o čeg može da pravi. Ok, 100 godina unazad, to je, kako se zove to na srpskom 100 godine? 100 godina unazad, danas znate kako izgleda stara kuća. Ona je prelepa, slavili smo Božić kod nje. Znači, savršeno. Sve smo nekako uradili, nove stvari smo doveli da bi ona danas bila šmek. Baba šmek.
I kažem, ok, ovaj podcast, hoću samo da krenemo tome, šta je menjala posle 100 godina. Živiš iz Beograd i sada si živiš na selu, gde mentalitet je isto kako bila pre 100 godine i to ništa ne menja. Kao neko koji nije rastila u ovako, mislim da je to velika step i tako čovjek nauči i poštovanje najviše stvari da možemo da živimo svi, da poštujemo jedno i druge. I dece od jednog roditelja imaju različni mišljenje i ruke i prsti iz jedne ruke nisu isti kvalitet, nisu isti veličina. To hoću da ti kažem da znaš, i ruke nisu veličina, svaki mora da bude drugačije i to nema ništa ništa loš što neko je drugačije. I mnogo stvari smo pričali ovaj podcast. Nadam se da ćeš da mi kažete o čemu priča ili sljedeći put ću da nađem neko koji ću da nas dovede do stara šta je bila nekada. Imam najviše stari ljudi ovdje. Tako to će bude vredno. Ja uvijek volim razgovor sa stariji ljudima, pogotovo što šta je bila nekada i stvarno sam primetila u svemu ovo, u stare kuće, stare priče, stari svega i ljudi mi šalju poruke i kaže imam stara baka, hoćeš stara baka? Jo! Znaš komentare ljudi, ajdemo. Hoću da kažem, čitam komentare vaša, svaki komentare je super. Hvala puno zamerka koji su dobro, ima dobro cilovi. Ja imam 38 godina, ali još malo bit ću 40, to je strašno. To je strašno što 40 kod mene je jako stari osoba i ne mogu da verujem. Tako vam kažem, i mene još malo ostalo 60 godine. Da budem 100 godine. Ali, da vam kažem, hvala puno za svi žene koji daju dobro namera komentare. Čitamo komentare i ja dajem odgovor zato što nisam pismeno. Nemam dobro pismeno, nisam išla u srpske škole, ali verujem mi sam se trudila, gazila sam kao da sam išla u fakultet, brate. Kao da sam. Ova žena nije samo i ne izgleda lepo. Ona je toliko skromna da njena prava lepota dolazi iznutra. Dama toliko skromna, svaka čast, želo vam puno uspeh i dalje radi. Ovo je SH73. Hvala i pozdrav i za vas. Hvala, divni ste za divne poruke. Ajde da vidimo. Mi vidjet ćemo, javit ćemo najviše koji su dobili kako osveženje i divota gleda ovako je divno, jednostavno stojena kao se ne... Ajde da vidimo nešto koji može pita. Bravo, hvala vam puno, toliko ste divni i vi ste, kaže, mi smo pravili na ledi da bude poznati, ja tebe šerujem, ja tebe lajkujem, ja tebe repostujem, na svaki naša slava, ti si uz nas. Kažem, srećen vam slava, srećen vam Božić. I svi koji šta god imate, i Bajren, i sve, znam da svi žena sređeni i full šminka i sve... I sve radi i sve to. Znaš šta, šminka nije ni ništa. Ako srce je tu, srce je tu. Šminka i sve ostali, stvarno, dobro, šminka je šminka. Neko kaže da ja samo se šminkam i dođem. A svaka čast, ja valjda krimjeljiva se stignem samo za sebe, nemam vremena. Jeste, ja verujem za to, ali... Ok, ajdemo da kažemo nešto.
Ja ne znam, svaki žena je drugačija. Ja ako ne sredim sebe, ja ću da stanem u krevet. Ako ne mislim šta ću da obučem danas i to nema veze gde. Zamerka sa dobro namera. Kaže, komentare u ovaj snimak koji smo stavili. Žena sredeno u štiklama, minčuše sve full, čak i kad radi na građevina, neverovatno. Ok, hvala ti puno, ali nije sve život u štiklama ili u bilo šta. Ja nemam ravno cipela, nisam došla na selo sa spremna čizme ili spremna šta. Mene štikla kao devojka je uvek bila štikla. Mislim, kao mi devojke počnemo da budemo cool kad popnemo na štikle. Ja mislim da je to super. Devojka pozitivnosti i znaš kako. Ceo život sam ja odlučila, mene moje baba je bila jako strogo. Uvek kažem moje baba, zato što nekako kad kažem stara kućice, nedostaje mi Afrika i moje stara bakice koje sam izgubila, ona više ne živi. I tako to mi zagreje srce. Moje baba, kad god koristiš svoje usta, ako nemaš ništa lepo da kažeš, bolje da čutiš. Ja sam tako rastila, ja znam u sebi je drugačije, bolje da kažeš istinu. Ja se pitam čije je to istino, to je tvoje istino ili nečije druge. To je tvoje istino dolazi iz tebe i to mene nije u mene i to mene ne zanima. Ali istino ljudi, neko će da mi kaže moje istine na ledi, moje istine kaže se ovako. Na ledi, imaš čorave oči, ne znam, može čorave, kako se kaže? Ok, imaš velika nos, imaš velika usta. Dobro, i mene su uvek mi zezala kod te stvari mali. Kad si mali, nekako si jako brzo, ne znam šta neko drugo expect. Kako da izgledaš. Like, mene kaže da imam okrugla glava. Šta je to ima glava? Zašto treba ljudi da ima, kako se zove, oval glava? Nema nigde pišane da je pravilno oval glava. Molim te, ajdemo ljudi sada da mi nađeš da imam glava okrugla. Ajde, molim te, je to greško? Ja ne znam. Kako ću sada da operisiram moje glava da budem ko oblik jaja. Znači, i znam da kod nas i to, te glava su tako smešno, ljudi pričaju u glavama. Zamisli, moja mama je isto taj tip ljudi koji, zato što, kažem, ako smo bili u škole, moja mama nije bila moja mama, ona bi bila drugarica, ne bi mi se družila zaista. Ona ti bi dovela neko koji ti, ali vidi, ona će da kaže, vidi kako mu je mali glava. Onda ja se blokiram, znači, ja ne znam, ja se blokiram, kažem, znaš šta, pusti me na miru, ako vidiš glavu čovjek, molim te da priču o tome, ja stvarno ne mogu da vidim te stvari. Ja hoću da vidim da li si iskreno. I to je to. To je to. Ne znam. Jako sam onako, mislim da sam dobro kao prijatelj, zbog toga nemam puno prijatelji. Ne volim tračarenje. Ako u društvu ima puno tračanje, ja sam out. I to mene ne, don't count me in. Volim da pričam sa jako pametnim ljudima, bolje da pričam sa scientist ili neko koji će da mi kaže, da li znaš, ako avion leti, on treba da imaš pritisak iz gore i pritisak iz dole. Taj pritisak treba da bude 100 pritisak gore, da bi se veter ovako vučelo. Da se, pum, leti gore avion. Ljubim vas puno. Želim tako razgovor i zauvek. Zagrlim vas i vidimo se. Pozitivnost, to je nešto koje izabereš. Pozitivnost je besplatno. Ne treba da imaš očekivanje, to je moj stav. Čim imaš neki očekivanje, bit ću razočarani,
razočarenje. Znači, šta znači ja sam ovo životama učila sebe, učila sam sebe da nemam ja neki očekivanje. Znači, kaže se da tvoj život je napisan kako treba da bude i koji put ću da ide. Znači, ili danas ovako radiš ili spavaš ceo dan, nešto moraš, nešto ti čeka, tvoj put je tako napisan. Svako hoće da slavimo različno u nama. Ok, sada ću da pravim na zdravnicu. Različno u nas. Ili si rođena nebriz, si rođena, kako da kažem, nisi brz, nisi pametan, nisi, šta god ti kažeš, si vrednan u ovaj život. Isto kao životinje u ovaj svet, rođena rođeni puž. Puž ima vrednost u ovaj ikonem. I ti isto također zbog toga si u ovaj svet, imaš vrednosti u ovaj život. Znači, ne trebaš da budeš ko Slobodan Mihajlović. Srpska Mona Lisa. Koji ljudi hoće da bude? Poznati čovjek koji neko najviše hoće da bude taj čovjek. Ne znam. Ajde da kažemo Đoković. Neko slično ljudi koji, ja ne znam da li ljudi hoće da bude kao Đoković, ja ne znam, ali ne znam, može ajde da kažem neko koji ljudi hoće da bude kao. Svaki čovjek kao Đoković ima svoje razlog zašto je uspješno u tome, zašto je dobro u tom tenis. Zato što on budi nešto u nekome, zašto je dobro ovo tenis, znači, godinama, ja ne pratim Đoković, ali godinama naš čovjek samo Excel. Ne moraš da budeš Shaka Zulu. On je rođena sa srce koje voli žena, voli dece, ali Bangladesh. Moje poruke za danas. Vredna si onako kako jesi. Nesi sebe. Zato što onako kako jeste, kvalitetna, vredna. I ako si mnogo vredna, ti znaš da zaslužiš potpuno da kažemo živjeli. Svaka vam čast. Dobro jutro! Svaka vam čast i tako živjeli. Dobro jutro. Podcast sa Naledi rano ujutro. Je bila ovaj podcast čaša, ne znam šta da zovem. Ja sam mislila ovaj podcast da ga zovem razgovor sa Naledi ili čaša vino sa Naledi. A to je opasno čaša vino zato što snimam ujutro. Opasno je čaša vina ako se desimo neki razgovor ćemo da imamo uz čaša vino ujutro. A onda, i šta još da kažem? Super ste bili. Ljubim vas puno. Zagrelim vas puno gdje god da jeste i vidimo se na sljedeće podcast. Izaberimo dan kad će da bude. Ja mislim sreda. Idemo sreda. Vidimo se. Prvi podcast. Vidimo se. Ljubim vas puno.